Si mi smeta li ti što si poznat? Na koje prvo pitanje da odgovorim? Evo, prvo ću odgovoriti na pitanje da li mi smeta što sam poznat. Evo, sad ću vam, hoćete, ne znam da, pričao sam možda nekad to, ali reću još jednom i nemojte mi hejtat, molim vas. Znači, ja kad sam krenuo da snimam za YouTube, ja sam počeo da snimam za YouTube 2015. sam otvorio Simi kanal, znači to je već skoro, uskoro 8 godina, otkako snimam. Ja kad sam počeo da snimam za YouTube, ja nikad nisam verovao, niti sam razmišljao da će postojati neko ko će me vidjeti na ulici uživo i kao, je, Simi može slika. Znaš, ono, kao, bukvalno nikad nisam ni verovao, niti hteo, ne, nisam ni razmišljao kao da ću ja biti popularan, kao, šta, snimam za YouTube, kao, nisam ja fudbaler, glumac, ovo, ono. Mislim, iako bi mogao da budem jako dobar glumac, to smatram za sebe. I, brate, ja sam krenuo da snimam za YouTube skroz spontano, vamo tamo, došao do neke brojke od 3-4 hiljade subscribera. I nebitni ljudi, ajde da počnem napokon da pričam. Neko me pitao da li mi smeta što sam poznat. Znači, skroz spontano sam krenuo da snimam vamo tamo, 3000 subscribera, ja prolazim svojom ulicom, vamo tamo neka deca deru se, simi. Ja rekao, šta je ovo, rekao, to je bilo 2015. godine. Imao 3000 suba, ulazim u autobus, znači ono, ja sam živao private život, znači ljudi, private život i odjednom kao svi te prepoznaju. Idem, brate, sa nekom devojkom u grad, a gde sam imao devojku 2015. Idem sa devojkom u grad 2015. Klinci se deru, nisu cimi, tad nije bilo cimi. I jako mi je bilo čudno, ta popularnost me je iskreno na početku jako nervirala. No hate, majke mi moje. Nisam ja odbio nikog za sliku, ali mi je bilo čudno da mene neko zustavi za sliku, kao, koji kurac, kao, šta sam ja. Mislim, no hate, jebi ga. I onda, ne znam, brate, odem da jedem pljeskavicu, 3-4 klinca me gledaju kako ja jedem pljeskavicu. Rekao, šta je ovo, brate, rekao, znaš, kao Simi, brate. Onda odem na basket da igram sa drugom, svaki vikend sam išao da igram sa basket sa drugom i kako sam postao kao poznati to na YouTube-u, došao do neke broje subscribera, ja više ne mogu da igram basket, brate, svi se deru, dolaze na kuću klinci, znaš, mislim, no hate klinci, nemojte se ljutiti što sam sad to rekao, ali to je malo loše, brate, znaš. Ja, znaš, ono, bilo je nekih situacija koje me baš, ono, iznervirali, teo sam možda i da prestanem da snimam kad me krenulo popularnost, ali sad mi je okej, kad me neko zustaju skroz, ono, za sliku, pričam, zezam se i to. Iskreno, na početku mi je jako smetala popularnost. Jebi ga, možda će me neko hejtat, linčati, ali stvarno mi je smetalo, brate. Ne znam zašto, ono, kao. Ne, znaš, ja sam voleo privatan život nešto. Tako da, to je to.